Republički javni pozivi aktivnih mera zapošljavanja, odnosno programi, raspisani su 28. februara. Objavljeni su na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje, skraćena verzija, objavljena je u Večernjim novostima, a celoviti se nalaze na oglasnim tablama filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Zrenjaninu i ekspoziturama u srednjobanatskim opštinama. Reč je o paketu 3 programa, tri paketa programa. Jedno su programi za usavršavanje i stručno osposobljavanje, gde su objavljeni program stručne prakse, program pripravnika za mlade sa visokom stručnom spremom, pripravnici za nezaposlene sa srednjom školom, program sticanja praktičnih znanja, zatim program obuka za tržište rada, program obuka na zahtev poslodavca. Sledeći je paket programa za osobe s invaliditetom, gde imamo poznata tri programa. Jedno je program refundacije za prilagođavanje radnog mesta, zatim refundacije troškova za radnu asistenciju i program refundacije zarade za subvencije zarade zapravo za osobe s invaliditetom bez radnog iskustva i programi zapošljavanja, paket programa gde su program za samozapošljavanje, program samozapošljavanja za osobe romske nacionalnosti, program javnih radova i program novog zapošljavanja za teže zapošljive kategorije. U Srednjobanatskom okrugu na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nalazi se 10.539 ljudi, od čega je u Zrenjaninu 5.181 osoba. Svi ovi programi, naravno već svi oni koji su zainteresovani, a svaki program je osmišljen tako da je namenjen određenoj ciljnoj grupi, mogu da se informišu bilo kod nas u filijali, bilo da pogledaju dakle na internetu i mogu svi zainteresovani da apliciraju, pri čemu ćemo organizovati i prezentacije ovih programa u svih pet opština, dakle i u Zrenjaninu i u četiri opštine koje pripadaju Srednjobanatskom okrugu. Kad je reč o ovim programima, kao i do sada, program javni radovi je oročen do 31. marta, dakle sve one organizacije i institucije koje mogu da pišu javne radove, projekte javnih radova i da ih podnose, dakle do 31. marta je rok. Sledeći je program samozapošljavanja koji je oročen do 28. aprila, dakle obe opcije samozapošljavanja su oročene do 28. aprila. Kao i do sada, program, paket programa za osobe s invaliditetom je praktično aktualan do isteka godine i do kraja novembra su svi ostali programe aktualni. Prošle godine otvorene su 44 firme uz pomoć mera za samozapošljavanje. Jedinstveni prostor u kom rade dve krojačice već nekoliko godina otvorene uz pomoć sredstava za pokretanje sopstvenog posla. Šivenjem se bavimo od rane mladosti, to je prvenstveno bio moj hobi, a kasnijem sticajem okolnosti sam shvatila da bi ja to mogla i da unovčim, da se usavršim i da od toga živim. Lepo su nam sve objasnili, za mene je išlo glatko, naravno ja sam dobila sredstva, iskoristila. Puno su mi pomogla, hoću da kažem da u svakom slučaju bi otvorila radnju, ali su mi sredstva naravno pomogla zato što nisam morala u samom početku da se brinem da li ću imati da platim doprinose, da li ću imati da platim kiriju, da li ću, kad sam ja videla da se to sve već kutrlja lepo, onda sam rešila da uložim te pare u jednu mašinu, ovo malo ovde, da bi eto imala nešto i od toga. Ja mislim u principu da od svakog posla može da se živi ko je vredan i uporan. Pravo mi smo ovde poznate, peta godina, već smo, mislim, mi smo baš ono, profesionalne, ozbiljne, vredne, znači, ne znam šta bi još rekla, naravno da može. Mi smo zajedno u jednom lokalu, a poznajemo se već dugi niz godina i dogovorile smo se da zajedno radimo i da bi najpoštenije bilo da svaka ima svoju firmu i tako da je svaka konkurisala za svoje sredstva i funkcionišemo peta godina bez problema. Kako sad kad vam dođe mušterija, kako odlučite koja će da radi određenu stvar? Kako odlučimo? Koje se prvo i obrate, nije problem. Sad već imamo i stalne mušterije, tako da. Kod koja je počeo, neko hoće da nastavi ili. Nije uopšte ovaj. Ima dovoljno posla za obe za mene. Ima dovoljno posla za obe. Svi javni pozivi biće objavljeni u besplatnoj publikaciji o zapošljavanju pod nazivom Poslovi sa kompletnim oglasima za zapošljavanje. Više sredstava se izdvaja po programima u odnosu na prošlu godinu.